Aktuelni epidemijski talas traje više od 2 meseca i najduži je do sada od početka epidemije koronavirusa, kaže za televiziju Pirot doktorka Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje. Podaci pokazuju da, iako polako pada broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja, nema prostora za veliko opuštanje. Epidemija se sagledava iz mnogo uglova, kaže doktorka Zec i dodaje. Sada smo u nekom nishodnom kraku tog epidemijskog talasa, odnosno broj obolelih postepeno opada, što je evidentno, ali ćemo registrovati obolele i u toku maja meseca, možda i početkom juna, s obzirom da je to prirodni epidemijski proces, očekuje se i registruje se sve manji broj, ali virus i dalje cirkuliše. Kada govorimo o intenzitetu virusa u populaciji, još uvek nemamo, da kažemo, nizak intenzitet. Iz dana u dan će se ta situacija menjati, shodno, odnosno povećanju broja vakcinisanih, imamo i veliki broj ljudi koji su preležali, tako da se bližimo nekom procentu zaštite kolektivnog imuniteta. Pored broja testiranih i novopotvrđenih na COVID-19, sagledava se i broj hospitalizovanih, umrlih od ili sa COVID-om. Ako gledamo broj hospitalizovanih u našoj bolnici, kreće se između 22, 25 do 28. Taman je 4-5 dana bilo, nismo registrovali smrtne slučajeve, da bi se juče registrovala 2 smrtna slučaja, što je isto jako loš pokazatelj da situacija još uvek nije dobra. Što se tiče prvih pregleda u COVID ambulantama, još uvek je oko između 30 i 40% prvih pregleda. Znamo da taj broj treba da padne ispod 5%. Znači, ako već i da padne uopšte apsolutne brojke pregleda u ambulantama, on se kreće između 140-150 na dnevnom nivou, vikendom i praznikom je nešto manje, ali još uvek je visok procenat prvih pregleda u odnosu na kontrolne. Poslednjih dana i dalje je aktuelan visok procenat pozitivnosti kod testiranih PCR-om, dok se kod testiranih antigenim testom beleži pad pozitivnosti. Ovo je samo jedan od parametara, kaže doktorka Radmila Zec. Poštovanje mera i vakcinacija su i dalje najbolji načini da se epidemija zaustavi. Mi se bližimo procentu na nivou okruga 35% osoba vakcinisanih, ali starijih od 18 godina, i na nivou grada Pirota blizu 37%, opet starijih iznad 18 godina. U školama i predškolskim ustanovama radi se kontinuirani epidemiološki nadzor. Još uvek je rano govoriti o trenutnoj situaciji jer su deca bila na raspustu.